Dobro večer, moje ime je Igor Ćurčić, vi pratite emisiju Bez kompromisa, družimo se narednih oko sat vremena i, nažalost, poslednje vreme govorimo, geopolitička situacija je takva, govorimo samo o stradanjima, govorimo o pogibijama, govorimo o nedužnima, ali čini mi se da, taj nivo zverstava iz nedelje u nedelju postaje sve veći. I zaista ovde medijski prostor koristim ne kao novinar, nego kao čovek, kao neko ko je zgrožen, ko često koristeći ovu spravu koja možda jeste prokleta, ali nažalost smo napravljeni tako da ne možemo da radimo bez tih sprava i to jeste sada neki prozor u svetu u kome vidimo sve što se dešava. A ono što je za stepen ili dva gore od svega što sam ja kao čovek mogao da zamislim jeste ono stradanje u Gazi. Rekao sam mnogo puta i to ću ponoviti, iako nemojte misliti da ni ja nemam problema zbog emisija koje radim, zbog stavova koje iznosim. Rekao sam 100 puta, ne mogu, ne želim i neću da pravim te paralele pa da kažem da li je, ne znam, El Mudžahid ova ili ona grupa u Bosni, da li su klali Srbi i tako dalje. Ako je neko nešto, onaj ko je radio, ima ime, ima prezime, ima svoj greh i verujem da će gore na neki sud, isto važi za Srbe, Francuze, Nemce, Engleze, bilo koga na svetu. Ne može neki mali nesretnik koji je Palestinac, koji je nebitno, da li je on musliman, da li je hrišćan, dete. Dete koje dok većina nas ušuškava decu i date mu 10. igračku da mirno zaspi, to dete treba da bude srećno ako preživi do jutra bez, recimo, jedne noge i jedne ruke. Ako slučajno doživi još jedan dan bez roditelja, i nikakva borba protiv terorizma ne može za mene da opravdava to sistematsko uništavanje dece, ubijanje dece i jednu stravičnu surovost koju pokazuje onaj moćni deo sveta koji to opravdava i drži stranu. Znamo koliko smo stradali ovde, znamo kakva su se zverstva činila i nad ovim narodom. Isto tako znamo da je kolateral za neke ljude bilo više stotina hiljada ljudi koji su pobijeni, recimo, u Iraku. Ta je arabijsko poluostrvo razoreno onako kao od šale. I sve se to opravdava nekakvim ljudskim pravima. Živimo u vremenu u kome ne postoje ljudska prava, ne postoji međunarodno pravo, ne postoji krivično pravo, ne postoji sud za neke, postoji samo za neke drugi. U takvom svetu živimo i prosto ne možemo i ne smemo i ne treba da se lažemo. Kapital je, nažalost, izgleda postao u ovom svetu jedini bog kome se kao čovečanstvo molimo. Nije ni Isus, nije ni Allah, nije ni Buda, profit. I to je mnogo surovo. Naravno, to ne znači da su svi takvi, ali to znači da je čovečanstvo zahvatio jedan stravičan virus i činjenica da svi to gledamo. Moj doprinos su emisije. Možda nije veliki, ali već ne može da bude. Međutim, to stradanje gleda i arapski svet relativno mirno. To stradanje gledaju i mnogi koji bi možda trebalo nešto više da urade jer imaju neki mehanizam. Mi imamo i mi, kažem, svoje muke ovde. Pričat ćemo o svemu tome večeras. Pričat ćemo i o tome koliko mi danas, kada po pitanju Palestine i nesretnih ljudi, pre svega u tom Gaza logoru, delimo većinu stavova, rekao bih, i Srbi i Bošnjaci. Negde smo na istoj liniji, a opet imamo velika mimoilaženja po nekim drugim pitanjima i imamo neke rane koje su obostrane, koje nisu zacelile. U svemu tome ja ću večeras razgovarati sa muftijom Mehmed Alijom, koji je mačvansko-podrinjski muftija, ali pre svega čovek, ja bih rekao, čovek pomirenja, kakav bi trebalo da bude svaki čovek od vere. I ponovit ću još jednom, jer ovu emisiju prate ljudi različitih veroispovesti i otvoreni su komentari i uvijek molim da bude bez vređanja, ali ne ide. Ne sme da se pravi razlika. Ono što stvara sukobe jesu dvostruki aršin. Mora da važi isto i za Aliju, i za Marka, i za Džona. Tek kada to bude važilo, imat ćemo kakav takav svet. Do tad, što se mene tiče, imamo zverinjak. Dobro mi došli. Bolje vas našao i u zdravlju i s Božijom pomoći uvek. Prvo bih pozdravio gledalce sa onim našim pozdravom, selamom, koji u prevodu znači neka je mir i blagoslov Božiji nad svim ljudima ovoga sveta, pa i nad nama ovde prisutnima, a posebno nad građanima Palestine. Te iste zemlje koja je, nažalost, razorana, kao što rekoste, u zverstvima koje se dešavaju. Moleći opet Svevišnjeg i njemu zahvala pripada,
njemu molitva ta ista pripada, da nas sačuva sve u miru i u blagostanju. Produži ovaj trenutak primirja, uslovnog primirja, da s Božijom pomoći taj trenutak bude ne tri dana, četiri dana, već više dana, da se ti isti ljudi negde koji su živeli na tom prostoru vrate životu, a ne smrti koja je, nažalost, konstantna na tom prostoru. Mada ljudi koji redovno prate i ovu emisiju znaju, ali za možda malo manje upućene, pre 3000 godina Izrael jeste tamo, odnosno Jevreji jesu imali to svoje kraljevstvo, kasnije Vavilonci su ga prvo rušili, kasnije Rimljani. Dugo vremena tamo su Palestinci živeli, onda je ta teritorija sistematski uzimana silom. Danas pojas Gaze, zašto se kaže pojas? Jer s jedne strane imate more, sa druge imate zid. Ta teritorija je nekih oko 41 km sa nekih 11-11,5 km. To je bukvalno pojas. Velika većina tinejdžera nikada tamo nisu videli ništa drugo, osim zida, mora, izraelske vojske i nečega što bi trebalo, što je njihova normalnost. A nije normalnost, naravno, daleko od toga. Imali smo za vikend velike proteste i u samom Izraelu. Čak kažu nekoliko stotina hiljada ljudi je bilo na ulicama. Imamo proteste od Kanade pa, da kažem, ovamo do evropskih zemalja. Ignoriše se to dosta. Imali smo čak i situaciju, opet da me neko ne shvati pogrešno, nisam taj koji opravdava terorizam, nisam taj koji čika da opravda terorizam, samo ne mogu da shvatim da ubijanje dece može da bude adekvatan odgovor bilo koje dece, bilo gde na svetu. Za sada Amerikanci čvrsto drže tu stranu, da kažem, Izraela. Ni na koji način ne vidim popuštanje. Verujete li da može na bilo koji način taj pritisak da postane toliko veliki da se menja politika svetskih moćnika? Mislim, pre svega na ulicu, na demonstracije. Ne znam, skupi se neka masa i u Sarajevu i u Pazaru, skupi se, ne znam, i u Pragu, ali ništa to, čini mi se, ne menja za sada. Ono što je jako bitno jeste taj trenutak, ja ću se vratiti kao vernik, kao neko ko je muftija, jel pa na trenutak one naše molitve koje upućujemo konstantno Svevišnjem, jer verujem da Svevišnji može rešiti sve naše životne probleme. Da je Božijom voljom i ovaj trenutak, jedan trenutak gde smo mi sudionici tog vremena, žalosnog vremena, negde su i ranije narodi imali te trenutke, to isto nisu možda bili u prilici u medijima da ih vide, jer medija nije bilo u nekom vremenu istorijskom. Ali ne ovakve, zasigurno ne ovakve. Istorija ne pamti ovakvo zverstvo i ovakav trenutak kojim se susreću naši suvernici, Palestinci, muslimani, a ne samo muslimani, već i hrišćani. Trenutak s kojim se susreće naš brat, naša sestra, ono malo dete. Malo pre rekao ste, svi mi negde pokušavamo da svojoj deci negde ugodimo i izgodimo život. A taj naš čovek, čovek koji je pod bombama konstantnim, samo čeka trenutak da li će ta ista bomba da ga pogodi. No ja verujem u svakom slučaju da će Svevišnji da učini ono što je za nas mudžiza ili ti nadnaravnost, da umiri strasti zapadnih sila Amerike kroz sam taj Izrael koji je zapravo samo trenutak ili ti instrument za postizanje nekakvih novih ciljeva, nekakvih drugih ciljeva. Priznaćemo također da su se dešavale situacije svetske koje bi okrenule pažnju ka nečemu što je aktuelno, a da nekakvi vozovi prođu, a da ih mi ne vidimo. Istina je to, čini mi se i sada. Nešto se krupno dešava, a da mi kao mali ljudi to ne možemo primetiti i videti, a od strane opet nekih ljudi koji nisu vernici, koji nisu verujući, koji nemaju iza sebe
možda ni istoriju, možda nemaju ni kvalitetan život onakvim kakvim ga, reći ćemo, mi ovdje u Srbiji imamo. Imali smo ga i imat ćemo ga Božijom voljom. Taj kvalitetan život se upravo ogleda u tom zajedništvu. Kada imamo trenutak našega bratskog odnosa da živimo jedni s drugima. Naravno, nikada nećemo reći da možemo opravdati nekakav teroristički čin, ma čiji bio. To islam ne prepoznaje. Teror je nepoznanica u islamu i svi oni koji pripisuju taj isti teror islamu, verujte da greše. Naprosto, kod nas petkovna molitva ili tidžuma je trenutak kada se muslimani okupljaju u svim bogomoljama, džamijama, mezdžidima i nakon svake hudbe ili ti svakoga govora imama postoji jedan ajet, citat iz Kur'ana koji kaže: Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Kaže, o ljudi, Allah vam naređuje pravdu, dobročinstvo da činite, zabranjuje vam ružna, nemoralna dela. Allah vas opominje. Primite, prihvatite taj savjet. Naprosto vidjet ćete da su svi muslimani podučeni tim ajetom i to je obavezan ajet, a iz istoga nećete primetiti da se poziva ni na teror, ni na bilo šta što bi moglo da navodi nekome bližnjem, komšiji, prijatelju, nekom sunarodniku. Već Muhammed alejhiselam traži između ostalog da se komšija poštuje više nego brat. Da se prijatelj, bližnji, poštuje više nego brat. Pa čak je toliko stavio akcenat na komšijsko pravo da su ashabi ili ti oni prvi i drugovi Božijeg poslanika Muhammed alejhiselam pomislili da će steći pravo i na nasledstvo u imovini. No, taj trenutak koji se dešava u Palestini doista nije komšijski. Muslimani nisu podučeni tome. Verujem da ni Tora ne podučava nečemu što bi mogao biti terorizam, ali onaj cionizam koji je prisutan u svetu, nažalost. Postoje neki delovi sporni u Talmudu, bar tako navode. Ima neki, da. Čujte, za nekoga ko će hteti da nađe nekakav trenutak, naći će ga je u Kur'anu. Kur'an je doista posljednja Božja objava data preko Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, posljednjeg Božjeg poslanika. Čitavom je čovečanstvu. U Kur'anu se Svevišnji obraća o vernici. Pa se obraća na x drugih načina, ali najčešće se obraća o vernici. U jednom periodu o vernici. U drugom periodu se obraća jahel munafikun, ovi munafici, to jest licemeri. Sav taj trenutak obraćanja čovjek bi mogao s druge strane da izvuče iz konteksta nekakav trenutak. E, ovo je upereno protiv mene. Ne, doista nije. Samo ga protumači onako kako je Svevišnji dao tebi do znanja, meni do znanja i onome posljednjem čovjeku do dana sudnjeg. Talmud, Inđil, Evanđelje, sve te prethodne objave su također trenuci s kojima se suočavao čovjek i dan danas se suočava. Iščitava, uči, vlada se po istim. A onda kada izađe iz koloseka i krene da se vlada po nečemu petom, onda je sasvim možda, reći ću možda, normalno da neko uzme za shodno da kaže islamski terorizam ili ti jevrejski terorizam. Terorizam nema religiju. I ne smemo pripisivati ni u jednom trenutku terorizam religiji. Jer sam zasigurno
podučen i naučen da su sve religije sveta, religije mira. Naravno, imamo mi onih tumača koji tumače na svoj način Božju objavu. I u islamu, i u hrišćanstvu, i u svim ostalim religijama. Ali tumačiti nešto što je Svevišnji dao čoveku na korist do dana sudnjega, tumačit će se do dana sudnjega. Nastavit ćemo ovu priču kao i ono što sam rekao na startu. Ja ću se vratiti u 2021. godinu da bi smo možda lakše razumeli sada neke odnose koje su među arapskim zemljama koje su u neposrednom okruženju Izraela. Idemo na kratku pauzu i vraćamo se priči. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje da ste našao, poštovanje. Stvarno je divno mesto. Evo, ja ću ovde. I tu je udo, ali ovo je udobnije možda. Ovde su za nas male. I Andreja naučila srpski sve. Više pirotski. Da. Bez padeža. A bez padeža. Bio sam baš ponosan na to da je Pirot ili Kostur ili bilo koje selo moglo da privuče ljude koji su 30 godina živjeli u Francuskoj i vas koji niste iz Srbije. Andreja, evo, kad smo došli ovdje, rekla je neću više da idemo odavde. A nikakve veze s Pirotom niste imali? Nikakve. Andreja, hvala vama za tu odluku što ste muža ovdje sačuvali i decu. Pa ima neka dobra energija, ima nešto pozitivno. Ovdje je neki duh ono što ima, što je nas dotakao. To svima nama daje energiju jer to nam je onda pokazuje da Srbije ima i da će biti. Snaga je u ljudima. Aleksandar Vučić. ...2021. godine Blinken, koji, ako ne greši, mislim da jeste, da je Jevrejin, dosta je kongresmena u Američkom senatu, dosta njih su uticajni Jevreji. Ne govorim ovo da bih nešto rekao protiv Jevreja koji su strašno postradali u Drugom svjetskom ratu. Znamo već neko koji je preživeo holokaust. Čini mi se da ne bi smeo da dozvoli sebi nešto što se danas dešava. Ali pazite ovo, imate 23 arapske države u neposrednom okruženju Izraela. Oprostit ćete mi, ako malo pogrešim, okvirne cifre su oko 9-9,5 miliona Jevreja u Izraelu. Okvirno od 150 do 200 miliona je Arapa u okruženju Izraela. Dakle, tada je Blinken rekao da će Bidenova administracija pomoći u jačanju veza Izraela sa Emiratima, sa Bahreinom i Marokom. Znamo da su Emirati i Saudi Arabija kao ozbiljno bogate zemlje dobile, recimo, Patriot 4+ generacije. Dakle, pričamo o jako ozbiljnom naoružanju koje je naravno dostavila Amerika. To je neka vrsta kupovine tih dobrih odnosa. Zatim, produbljivanju odnosa Izraela sa Egiptom i Jordanom. Znamo da je Egipat poprilično pod američkom šapom. Znamo za onaj Avram sporazum, to je već bilo za vreme Trumpove administracije. U svakom slučaju, Izrael i Sudan su onda najavili normalizaciju odnosa i tako dalje i tako dalje. Naravno, postoji onaj sukob, naravno, muftija će me ispraviti ako grešim, još od davnih dana, još od Kabula i koje godine, da li Muhamedov zet, čini mi se, može da nastavi da bude prorok ili ne, pa podela, jedna duboka podela na šite i sunite koji je danas prisutna, kada se sve ovo, ovako ću novinarski reći, skrčka u jednom loncu, vi imate taj svet koji je podeljen. Nije to toliko homogeno koliko ljudi misle sada. Naravno, vi ćete mi ispraviti ako grešim. Tu ima podela, ima istina, istina da ima podela. Ima istina u tome da je to podeljen jedan arapski svet, u kom smislu podeljen. Ali Bog je jedan za sve. Kur'an je nepromenjiva kategorija do dana sudnjega. Svima su ajeti isti. Hadis Božijeg poslanika je isti. Samo kada bi se držali Kur'ana, ne bi bilo podela, ne bi bilo problema. Ali, nažalost, negde ste s početka emisije naveli jedan trenutak, a to je novac. Novac, financije, koje su, nažalost, dovele čovečanstvo u jednu kriznu situaciju. Situaciju gde ratuju,
gde imaju probleme koji sami sebi stvaraju. Oni nisu problemi koji su naprosto nekome dati, uzmi, reši problem. Ako ti sam sebi stvaraš problem. Arapski svet je sam sebi stvorio problem onog trenutka kada je, ja verujem u to, dao sav onaj finansijski udeo svoga dela upravo jevrejskim bankama i onim trenucima s kojima se oni danas koriste. I onog trenutka kada mi dobijemo jednu refleksiju koja izgleda ovako. A naprosto to je narod koji je prihvatio, arapski narod je prihvatio Jevreje u jednom trenutku istorijskom. Jako dobro. Da bi danas imali situaciju s kojom se suočavaju. Danas imamo situaciju koja žalosti čitav islamski svet. Arapski svet je nem. Mi odavde dajemo nekakav doprinos retorički. Ne možemo ništa drugo da uradimo. Ja imam veliki broj prijatelja, pravoslavaca, Srba, koji svakodnevno pitaju kako možemo pomoći tom narodu. Naprosto ne znam odgovor na to. Osim molitvom. I onim trenutkom suprotstavljanja. Juče sam dobio informaciju da je, recimo, Francuska prestala da konzumira jevrejske proizvode. McDonald's u Parizu zatvoren skoro, pa, jel? Taj nekakav bojkot može također biti naš doprinos, jer onog trenutka kada sasečete granu onoga koji je zapravo terorista definitivno u odnosu na onog teroristu kojeg pominje kao teroristu, on neće imati više načina i mogućnosti finansijske da postigne svoje rezultate. Vratit ću se malo na period Božijeg poslanstva. U trenutku kada su Jevreji u vremenu Božijeg poslanika prekršili ugovor, jedan od ugovora, ashabi Božijeg poslanika su tražili da napadnu Jevreje, pa su pokušali na neki način u vremenu tom da dopru do njih, ali oni su bili u tim zidinama koje su jako čvrsto izgradili, jako dobro izgradili, nisu mogli da dođu do njih. Pa bi čekali ispred tih zidina da izađe neko od njih, da pitaju šta je se desilo. Svi oni trenuci naoružanja koji su bili u tom vremenu su bili zapravo slabašni u odnosu na te njihove zidine. Šta je Božji poslanik uradio? Shvatio je da može samo jednu stvar da uradi, a to je da poseče sve palminjake njihove. I onoga trenutka kada je posekao palminjake kao izvor njihovog življenja na tom prostoru, oni su morali da odu sa tog prostora. Jednostavno, napustili su taj prostor jer više nemaju od čega da prehrane sebe, svoje porodice. Koliko je to lepo danas zapravo reći? A mi negde u Srbiji, mi negde u svetu, u Evropi, naprosto smo prisiljeni da nekako damo doprinos upravo tom palestinskom narodu, jer smo mi upravo ovde na ovim prostorima doživeli takođe nešto slično. Ne tako gnusno, ali slično. Pa otud i znamo kako nam je bilo i kako je tom istom narodu koji danas doživljava tu torturu, da im Bog, dragi, pomogne. Moram sad da vas pitam, s obzirom da sada imamo jedno definitivno geopolitičko prekomponovanje. I ovo što se dešava u Ukrajini, i ovo što se dešava na Bliskom istoku, svako ko je malo više, da kažem, u temi, jasno je da je to, ja bih to nazvao, crnomorska bitka. I to je jedan front, kako god čudno zvučalo. Isti su igrači, iste su, odnosno, nalogodavci. Isti su nalogodavci, apsolutno. Imamo u ovom momentu afrički svet koji se iz tog kolonijalnog statusa, da kažem, ropstva, polako uzdiže. Imamo zbližavanje neverovatno Afrike i Rusije koja je pravoslavna. Imamo u isto vreme veći deo islamskog sveta koji više pripada tu nego ovoj drugoj grupaci koja je, ajde kažem, evroatlantska, koju predvodi u svakom mogućem smislu
Amerika. I imamo taj fenomen sada kada pričamo ovde o nama, o regionu. Znači, imamo činjenicu da Bošnjaci iz našeg regiona, ili je to moja zabluda, su i dalje negde, da kažem, zagledani ka Americi kao nečemu što će doneti nešto dobro. E sad, to mogu da povežem sa svim onim što smo imali. Građanski rat, razne zločine, ozlojeđenost i tako dalje i tako dalje. Pa onda sa te strane da se gleda, ako je, ne znam, Amerika protiv Srba, mi ćemo držati stranu Amerike jer ne možemo da pređemo. Ima li šanse iz vašeg ugla da kroz godinu, 2, 3, 5, 10, 15, jer realno je da je Mujo iz Srebrenice bliži Marku iz Surdulice, nego, to je realno, ali nažalost tada nije tako. Vidite li ikakvu perspektivu, ikakvu mogućnost da dođe do realnog zbližavanja, ne nasilnog, nego realnog? Ja verujem u to. Ja verujem to s Božjom pomoći da postoji ta mogućnost da se ta dva naroda koji su zapravo jedno, jednim samo pismom ne pišemo istim. Pa onaj piše tamo latinicom, ja ovde pišem ćirilicom i preferiram ćirilicu zato što je lakše mojim komšijama da pročitaju tu istu ćirilicu. A i meni je lakše da napišem jer sam negde u osnovnoj školi u gradu Beogradu naučio tu ćirilicu prvu, a ne latinicu. No, to nije uopšte toliko bitno koliko je bitan jedan trenutak. Ja ću se osvrnuti na Božje reči pa ću njih citirati gde uzvišeni kaže u Sura Al-Maide, 82. ajed, ja se služim vašim Kur'anom, doneo sam ga vama na poklon. Hvala vam što ste mi ustupili da ga iskoristim u trenutku. Apsolutno, i bit će mi to drag poklon. Svevišnji kaže, ti ćeš sigurno naći da su najljuči neprijatelji vernicima Jevreji i mnogobožci. A s druge strane, naći ćeš, svakako ćeš naći da su vernicima najbliži prijatelji oni koji govore mi smo hrišćani. Zato što među njima ima svećenika koji se ne ohole. Uzvišeni je stvoritelj svih nas. Dao nam je objave i on najbolje poznaje čoveka i on je taj koji je zapravo stvoritelj naš. I on dobro zna ko je kome blizak i ko kome treba da bude bližnji. A ovde nas upozorava, naprosto nas upozorava ko je tebi bližnji. Ko je taj s kim ti možeš, za razliku gde nam govori o Jevrejima i o mnogobožcima, da su to ljudi s kojima ti ne možeš. Pa i bilo kakav ugovor, bilo kakav dogovor, bilo kakav suživot, imamo priliku da vidimo to, nažalost, u ovim danima. Ja sam siguran da mi ovde moramo da živimo jedni s drugima. Ne jedni pored drugih, nego jedni s drugima. I naprosto na tom polju i radimo i kao islamska zajednica. Međutim, primetit ćemo još jednu stvar da je evidentna kod onih podela koje ste pomenuli kod Arapa. Mi smo podeljeni u ovoj Srbiji kroz nekakve dve, tri islamske zajednice, što je apsurdno, što je nemoguće, neljudski. Iz kog razloga? Pa nekome to odgovara tamo. Ko je taj neko tamo? Pa da li je moguće da mi ne možemo da se odupremo tom nekom tamo koji na sve načine pokušava da meni ogadi brata moga? A onda možete da zamislite kako će da mi ogadi nekoga Jovana ili Marka. A neće uspeti, tako mi Boga, jer onda kada smo s Bogom, onda je to mali problem, jer smo s Bogom otklonili onoga nesretnika, Sotonu, đavo, koji uvek igra negde sa nama, uvek se poigrava negde sa nama. Ali kada ćemo ga sprečiti u tim njegovim igrarijama? Onda kada budemo sa Svevišnjim, kada budemo štivo naše, objavu našu, obrađivali na onaj način da ona bude negde uvek uz nas, nama. Ako ne može u glavi, onda je na stolu. Pa se setiš, pa otvoriš, pa vidiš, aha, Svevišnji kaže za situaciju to i tu, to i to. Pa tretiraj se tako na osnovu Božje volje i određenja.
Zašto ti negde izmišljaš nekakvu toplu vodu kad ona postoji? Međutim, čovjek je sklon tim nekakvim trenucima da zapravo sebe izgubi. Izgubi kroz sve one trenutke koji mu dozvoljavaju, nažalost, kroz ono vreme s kojim se opet svevišnji kune. Kaže, tako mi vremena. Svevišnji se kune vremenom, tako mi vremena čovjek je doista na gubitku. Ile ladina amenu, osim onih koji veruju. Što ne bi bio vernik? Pa budi bre prijatelju hrišćanin, budi musliman, ali budi onakav kakvim je to trenutak s kojim se ti kroz svoju bogomolju obrazuješ, a ne onaj trenutak s kojim te neko na Facebooku, na bilo kojoj društvenoj mreži obrazuje. Pa onda imamo situaciju kod nas muslimana gde se, odem ja negde tako kroz te naše džemate ili ti naše mežide ili te ljude koji su oformili jednu skupinu muslimana na teritoriji Srbije, gledamo, on se u obredoslovlju se nekako promenio, pa je onda negde bradu čovek pustio. Dobro, lepo, super, ekstra. Ali je negde u svesti svojoj negde počeo da razmišlja drugačije u odnosu na mene i tebe ovde koji živimo, isti dah, udišemo onaj koji nam je svevišnji dao. I vidiš čoveka pogubljenog. Možete zamisliti koliko takvih pogubljenih može se susresti sa onim pogubljenim drugima. I dođemo do problema. Dođemo do situacije da ne možemo da živimo jedni s drugima. Nego krenemo da živimo jedni pored drugih. Bošnjaci, muslimani, Albanci, Sandžaklije, sve su to ljudi koji su sa našeg prostora govore ovim jezikom kojim ja govorim. Neko će ga nazvati bošnjačkim, neko će ga nazvati crnogorskim, neko će ga nazvati sandžačkim, ali se mi razumemo. I ono što je jako bitno, mi se razumemo. I dajte da se razumemo u tom zajedništvu, u miru i u blagostanju Božijem, a ne da se razumemo kroz ono što je teror, nešto što je prisilno, nasilno, nešto što bi moglo da ugrozi nekoga moga bližnjega. Ja ću sada da citiram deo intervjua Muhameda Hamdi Jusuf Spahića, koji je sada predsjednik Vrhovnog sabora Islamske zajednice Srbije. Nama je dobro poznat, čini mi se, svakom novinaru koji malo duže radi, koji kaže na pitanje novinara: mislite li kada kažete da je izraelski premijer Golijat i sve što on predstavlja i na Amerikance i na čitav Zapad? Ovo bih voleo da pročitam i da prokomentarišemo. Ne, oni nisu duboka država, oni su plitka država. Nad država je opet neko ko je savernik Netanjahua, čiji je on sluga. To su štampači para. Kažem vam, svi mi pripadamo Bogu, ali su oni obožavatelji novca, oni su štampači novca. I oni sa tim novcem uspevaju da naprave ratove kojim progone ljude sa svojih ognjišta sve ovo vreme, viševekovno, od one naseljene, pa raseljene Amerike, koju ne znamo kako su stanovnici njeni izvorni nazivali, pa je napravljeno novo ime za tu Ameriku. A kako ju je zvao Indijanac, koga ne znamo ni kako je on sebe zvao, jer je neko drugi taj novac štampao da bi se tamo naselio i ono tamo opet raselio. Upravo tako. Ovo mi je zaista, mislim da sam citirao, ako su to novinari dobro prema, mislim da su kolege iz politike ovo radile. I vraćamo se, ja ću se vratiti na jedan citat, mislim da je to filozof Baltazar Gracijan iz 17. veka, koji kaže: idola ne čini onaj koji ga pozlačuje, već onaj koji mu se klanja. A klanjamo se, čini mi se, danas profitu. Nažalost. Nažalost, sve se vrti oko novca, oko profita. Postoji i ozbiljne istraživanje koje pokazuju da ispod Gaze leže ogromne, ogromne količine prirodnog gasa i nalazišta nafte, pričamo i o to u tom priobalju. Vidimo da se, čini mi se, radi na tome da se taj pojas Gaze iseli, da trajno Palestinci odu. Pretpostavljam, ne mogu da tvrdim, pretpostavljam da je ovo jedan od razloga. Koliko je uspeo ovo, često govorim, često kritikujem pojave u medijima, pojave u društvu, pojave na televiziji koje su, kako ja to kažem,
devojke odevene u papuče, pupak i naočare. I mnogo mi je žao, kao neko ko je pravoslavac, kao neko ko itekako poštuje crkvu, koji poštuje našu tradiciju i običaje, ali i kao neko ko kaže da moramo poštovati sve bogomolje i sinagoge i džamije i katedrale. Kada gledamo, mi ovako malo laički, pa gledamo neke snimke, klipove, pa odemo dovoljno do Sarajeva, da ne pominjem do Saudi Arabije ili to, pa gledamo te žene za nas, evo namjerno govorim narodski, nekako na distanci, pa su skroz zabrađene, ne možete da ih vidite, pa nekako to deluje sve daleko od nekih poroka današnjeg vremena koji je zahvatio i tekako, naročito zapadnu Evropu i Ameriku, pa to ide kod nas. Koliko je, ajde kažem, koliko je islam uspeo generalno da sačuva ženu ili je ovo vreme ovako kako je materializam, čist materializam, uspelo da uđe, da kažem, i u sve pore samim tim i da pokvari taj poredak i da jednostavno onda nije tu prvi brat, nego je prvi dolar, evro ili kako već koja je valuta. Negde smo mi svi u potrebi za finansijama, kao ljudi. Nešto moramo da zaradimo, nešto moramo da radimo da bi zaradili, ali to mora da bude halal, čestito, fino zarađeno da bi mogao i da potrošiš to isto. Ali prekomeran trenutak tog nekoga ljudskog bića koji traži konstantno više, dovodi upravo do problema. Kad pomenuste ženu i u islamu generalno i taj trenutak zabrađenosti, naprosto meni je simpatičan onaj moment da kaže da li bi vi, dragulj koji imate, prošetali kroz Knez Mihajlovu upravo u ruci držeći da ga svi vide. Neko će vam ga ukrasti. Ne bi smeli tako nešto da uradite. E, taj isti dragulj koji se žena zove u islamu je upravo tako malo pokriven, sakriven od pogleda drugih, od čežnje drugih. Islam, a i sve ostale religije ranije, vi ćete videti da je negde u Begaljici i dan danas žena pokrivena. Negde kada odete na Kalnić pijacu, vidjet ćete da su se one stare naše bake dolazile da prodaju na Kalnić pijaci pokrivene tamo iz nekakvih perifernih delova grada. Međutim, danas smo došli do nivoa gde je sve otvoreno, transparentno, gde nema više one čežnje, nema više one potrebe, a šta li se to krije iza? A šta to ima iza? I onaj trenutak koji ste pomenuli vezano za iskopine i te tunele u samom delu Palestine. Ja ću se pitati ko je kopao te tunele. Da li su ih kopali Jevreji ili Palestinci? Zašto ću se pitati? Zato što je u istoriji negde zabeleženo da su Jevreji pokušali čak doći do groba Božijeg poslanika Muhameda alejhiselam upravo kroz tunel u Medini u jednom istorijskom trenutku. Oni su naučeni, čini mi se, da kopaju tunele. A ono što je opet cilj zasigurno tih cionista jeste onaj zavetni kovčeg Solomona ili ti Sulejmana. Doći do njega je ogromno blago. Veće blago zasigurno u njihovim glavama nego gas. A nisu svesni da je upravo Solomon ili Sulejman, ali i selam, to činio samo Božjom voljom. Svu tu energiju, reći ćemo tako, ili ti možda u očima drugih magiju, imao je samo voljom Božijom, nikako drugačije. Ali eto, možda i oni dođu do toga pa će vidjeti da nisu našli ništa. Ali problem je što čovjek traži rešenje, a rešenje postoji u objavama našim. Samo je treba iščitavati, ništa drugo. Moram da vas pitam, s obzirom da je aerodrom u Damasku bio van upotrebe, bio bombardovan, granatiran. Taman što je proradio, ponovo su sledili napadi izraelske vojske. Očekujete li da će ovo sve da se širi u smislu da je pitanje momenta kada će se, mi znamo da je Iran jedna poprilično jaka vojna sila i nije baš ni svet siguran šta Iran ima, šta nema, verovatno je zato i neka vrsta opreza. Očekujete li, s obzirom da evo Netanjahu izjavljuje da ih ništa neće sprečiti, da idu do kraja, da je kraj apsolutno uništenje,
Hamasa, ali bojim se da ovde ne pravi se razlika između boraca Hamasa i civila. Ili verujete da može da se desi, ajde da kažem, potpuno iseljavanje tog naroda, potpuno proterivanje, da završe, da kažem, posao, da svi ostanu relativno mirni? Mi imamo, evo sad, kaže, nikad se nećemo predati ovom mraku, šta svet čeka, ovo govori prva dama Turske, ona se bavi tu nekim humanitarnim radom, ali to je sve ipak, to su reči. Onda Erdogan, koga u mnogi muslimani doživljavaju kao Sulejmana, doživljavaju kao neku, da kažem, najveću figuru zbog moći, zbog i tako dalje, kaže, predstao sam ime Benjamina Netanjahua i bacio, imali smo te neke skupove, ali manje više ja ne vidim ništa konkretno. Mislim, ovo su reči. Ovo su reči, čak da ne kažem da kroz svoje emisije, kad branim neke stavove, ja mogu da i tekako na rečima budem oštar, ali ja nemam armiju, nemam silu. Turska je ozbiljna sila. Turska jeste ozbiljna sila, islamski svet je ozbiljna sila, ali ona sila koja je svevišnja od svevišnjeg, to je najveća sila. Negde kroz istoriju ćete primetiti da je neki 76 godina vladala prva država Izrael u istoriji. Ovo je druga država koja vlada doista i navršava sa 76 godina. Ja se pitam da li će biti 77. A onda ću se osvrnuti opet na Kur'an časni, koji nas vraća u istoriju. Jedna ptica, Ebabil, je bila u trenutku pre samoga rođenja Božijeg poslanika ili ti trenutak koji se dešavao u borbi kada su hteli da sruše Kjabu današnju u Meki. Mnogobošci. Nije bilo islama tada. Nekakvi vladari su hteli mnogobošcima da sruše Kjabu. Ali Kjabu ili ti sam hram je gradio Ibrahim ili ti Avram. I Svevišnji ne da da se to sruši. Kako? Tako što šalje pticu Ebabil koja u kljunu drži glinu i te gospodare slonova, tako i naziva Kur'an, uništava, a tada je to bio ogroman tenk. Znate, to je tenk bio koji ruši sve pred sobom. Slon, konj, vitez onaj, s onim mačem. To je oružje. Danas, nažalost, možemo da primetimo da je Izrael jedna od sila naoružanih. Naoružanjem, svetskim naoružanjem. Za razliku možda od onih arapskih zemalja koje pomenuste, Turska je u NATO. Staraju se tu nekakvi problemi koji bi mogli da preliju čašu. A onda se negde, ja verujem, svi ti vladari trude da čaša ne bude prelivena, da se ne prelije tako nešto izvan okvira onih u kojima jeste. I čekaju Svevišnjeg. Zasigurno čekaju Svevišnjeg da Svevišnji to uradi, da to dovede i uredi. Uredi uz molitvu našu. Samo se Bogu treba moliti i samo se s njim treba umiriti i smiriti, a on je taj koji je kadar u stanju silni učiniti sve. Pa i razmiriti, pomiriti ako Bog da taj narod dole. Onda se postavlja pitanje, a da li je moguće da će onaj koji je izgubio čitavu porodicu biti miran? Da li će on biti miran ili će kod njega đavo raditi pored svih onih trenutaka umirenja? Koji je to sedativ koji bi mogao da bude koristan za njega? Šta je to što bi moglo da umiri takvog čoveka koji je izgubio celu porodicu? Jako teško pitanje. Da li ste mi šlagurt za nešto što je donekle pitanje, donekle zaključak ili šta god? I sam sam pogledao mnogo snimaka u kojima se vide muškarci koji kroz opis, mislim, uglavnom se navode, to je dosta autentično, imena i prezimena i tako dalje, koji se, ne znam, opraštaju sa četvrtim i poslednjim detetom, pa prave, ne znam, poslednji selfi i tako dalje. Pa bilo je razno raznih scena, od čupanja kose, od udaranja glavom u beton. Vrlo je to potresno gledati. Ta osoba koja više nema, naročito one koje negde i biološki više nije, jeli, za stvaranje bilo kakve porodice, on je izgubio sve. Nema
vi ćete reći, ostala mu je vera, ali opet, kažem, ja ću reći, izgubio je sve. Nema više čemu da se nada. A, takvih je verovatno na hiljade. Iz Iraka, iz Sirije. Takvih je mnogo, a sada Gaza, čini mi se, ekspresno taj broj uvećava. Mi znamo za izjave, ukoliko su to kolege dobro prenele, a verujem da jesu, za đavolje. Đavolje, doslovno đavolje izjave. Madeleine Albright, koja ne verujem da može imati mir na onom svetu, koja je zaslužna za mnoge smrti ovde, za stravične zločine nad Srbima, a za stradanje, recimo, dece u Iraku, koje su ostala bez vode, bez kanalizacijog sistema, pa što od zaraze, što od žeđi, pomrla, to je negde, otprilike rečeno, da je prihvatljiva cena, kolateralna šteta, ali prihvatljiva cena, što je teško je to ishvatiti, komentarisati. Da se vratimo na ove ljude. Verujete li da će spirala nasilja onog momenta kada Gaza stane, kada prestane raketiranje i tako dalje, da će prava spirala nasilja tek da krene? Ja opet kažem, molim Boga, daj, jer imaju običaj neki ljudi da i moje izjave tumače drugačije. Znači, nikako nije cilj ni jedne ove misije, nikada nije bila. Ni poziv na rat, ni poziv na mržnju, nikada neće biti. Ali ti ljudi, ako danas, sutra odluče da se raznesu, da pokušaju da u svojim glavama nešto osvete u Njujorku, u Parizu, u Londonu, u Vašingtonu, ne znam, na hiljade potencijalnih boraca koje i neke terorističke organizacije, čisto terorističke, mogu lagano da regrutuju, jer šta on više brani? Čemu onda se nada i on će se osvetiti opet na nekim nevinim ljudima i tako dalje. Očekujete li da ta spirala nasilja može tek da krene, što bi bilo pogubno za ceo svet, a muslimana ima svim meridijanima u principu? Istina je da je to jedan trenutak s kojim bi se mogli suočiti, posebno Evropa. Neću reći za Ameriku ništa. Amerika je imala te prilike da se i suoči. Nekoliko Evropa. Ali doista je teško pojmiti to da je nekome pogubljena cela porodica i da je on ostao bukvalno sam. Da, ostao je sa Svevišnjim i Svevišnji je tu uz njega. A onog trenutka kada se pomuti um, svašta je moguće. I to uliva strah. Ne samo u duše onih koji nisu muslimani, jer on ne prepoznaje u autobusu javnom da li je neko musliman ili nemusliman, da li je neko pravoveran ili ti je mnogobožac. Stradaće ljudi, nevini ljudi. Iz kog razloga? Zato što su produkt, upravo takvi ljudi, produkt nekakvog režima koji terorizam, i onda se taj isti terorizam pripiše nekakvom Mehmedu, nekakvom Aliji, nekakvom verniku, a u trenutku neverniku. I onda postavljamo pitanje koliki je on zapravo vernik, ako može tako nešto da uradi. Da li je on uopšte vernik? Da li je on uopšte musliman? Da li je bilo ko na ovoj prolaznoj planeti vernik ako učini nekakvo zlodelo koje smo imali prilike da pratimo kroz ove dane? Ne, zasigurno ne. Zasigurno nema vere u njegovom biću. Nije vernik. Naićete na trenutak koji je težak za pojmiti ne samo u Evropi, u svetu, pa i kod nas. Trenutak raseljavanja nekih ljudi i prolazak istih kroz našu zemlju. Koliko je tu pomoći bilo od strane naše vlade, od strane naših ljudi sa teritorije Srbije, Bog da ih nagradi za svako dobročinstvo koje su učinili. Ali gde je otišao taj čovjek? Da li će taj čovjek doista raditi onako kako Svevišnji traži od njega, ili će biti upravo jedan trenutak s kojim će opet neko možda, ne mora on sam to, možda on se pomirio, smirio se, umirio se, možda će neko tražiti, upravo ga podsjetiti na trenutak koji je doživeo i preživeo negde u Iraku, u Siriji, bilo gde drugde, i navesti na ono zlodelo koje
niko od nas ne želi. Mi ovde takođe imamo jedan trenutak u Srbiji koji se dešava da ostaju pojedinci ili ti doseljavaju pojedinci za koje nemamo istorijske neke, da kažemo, nemaju prostim rečnikom rečeno, nemaju pedigre. Izvinjavam se što upravo koristim ovu reč. Ali nemaju. I onda se infiltriraju u nekakve zajednice, upravo islamske zajednice, i pokušavaju da negde mene i sve one oko mene i sve ljude dobre volje da okrenu. E, to će biti problem. To će konkretno biti kod nas problem. A onda kada naše državne službe, koje čak izdaju i državljanstvo, upitate na osnovu čega, jel moguće? Promaklo nam je. E, onda ste tek u rebusu. Postoji mnogo, mnogo izazova koje ova država ima. Mi znamo, nisam hteo to da potenciram kao temu planski. Relativno je malo, mislim, nije, ali relativno malobrojna islamska zajednica u Srbiji da bi bilo toliko nekih zajednica i podzajednica, izvinjam se što tako govorim, ali je činjenica prosto da znamo svi o čemu govorim. Imamo i tu neku situaciju, da li je planski, ja ne verujem mnogo u slučajnosti, videli ste poslednjih nedelja koja dolazi do toga da ja od mnogo ljudi čije mišljenje cenim, sam čuo da je moj gost pre svega divan čovek i onda mi je nebitno zaista koje vere divan je čovek. Ali imate, recimo, u Subotici to što se dešava, što stvara gnev prema kome? Prema muslimanima. Zašto? Puške, teroristi. I onda jednostavno jedna masa ljudi povezuje apsolutno čoveka koji danas ispratio decu u školu i hoće da ode u džamiju, kao što ja idem u crkvu, ali onda to sve stavite u jedan isti koš i to je ono što ja ne bih prvi voleo da se dešava. A dešava se, nažalost, i negde neka i ova emisija bude jedan mali doprinos tome da ne stavljamo sve u isti koš, da sve povezujemo sa terorizmom. Terorizma u svetu jeste mnogo, ali treba odvojiti žito od kukolja i ne smemo da generalizujemo apsolutno. To je jedna ozbiljna zamka i znamo koliko se mržnje generiše i kod nas u regionu. Ja prvi neću nikada dozvoliti sebi, niti ljudima, da kažem, u mom društvu, da ospore sve one zločine, svu onu patnju srpskog naroda, naročito na Kosovu i Metohiji, ali neću nikada ni da branim nekog, da kažem, dripca, uličara, trgovca belom tehnikom koji je otišao tamo da u ime Srbije malo puškara da puca i on je sad heroj. Nije heroj, to je za mene je to ološ. Ali upravo to, moramo da postavimo šta je čovek, šta je ološ, šta je junak u svim narodima i da podvučemo crtu potpuno realno. Potpuno realno. To je ono što smatram negde ja kao laik da nam je potrebno. Pravimo jednu malu pauzu pa ćemo nastaviti razgovor i polako i privoditi emisiju u kraju. Predsjedniče, dobro mi došli. Drago mi je da vas vidim. Ja nikad nisam voleo Austriju. Nisam mogao nikako da se naviknem. Uvijek sam voleo Mihajlovac i Srbiju i to mi je, ne znam, moja kuća. Toplice, njih dvojica nisu tražili od vas da idete u Austriju. Znači, oni su od malena, takvi sam ih vozio na traktoru, na kombajnu. I zavoleli su poljoprivredu i mi najviše tradicionalno gajimo pšenicu. Sad nije bila dobra cena pšenica ove godine. Nije bila dobra, ali bit će bolja. Posle kiše dolazi sunce. A koji od vas dvojica drži ove piliće? Ja. I koliko ti je sad kilo brojlera? Sad je bilo 115 dinara. A koga ga u prodavnici prodaju? Pa mi ne kupujemo, mi je stavljamo, sigurno je, pa ja ne znam. 300 sigurno? Sigurno. 250. Zna Dušanka sve. Došlo je vreme, znači da ovde može da se lepo živi. Ali mora da se radi. Vi mnogo doprinosite Srbiji. Mnogo vam hvala na tome. Snaga je u ljudima. Aleksandar Vučić. Polako privodimo razgovor kraju i pokušat ćemo eto i da izvlačimo neke zaključke. Možemo li da
sada napravimo jednu i ovde u regionu, da kažem, paralelu. Imamo tu situaciju na Kosovu i Metohiji koju imamo. Ja ću uvek reći, tu su dosta različiti pogledi, ali ja ću uvek reći Kosovo i Metohija samim tim što su strane trupe, za mene je okupirani deo Srbije. Imamo Bosnu i Hercegovinu u kojoj imamo situaciju, znači Republiku Srpsku koja s jedne strane želi da se priključi Srbiji, federaciju koja kaže unitarna BiH, nikakvo izdvajanje Bosne i Hercegovine. Imamo Crnu Goru u kojoj, ne znam, poslednji popis je bilo izjasnilo se 30% Srba, zemlju koja je članica NATO-a. Imamo Srbiju koja je u okruženju NATO-a. Imamo Albaniju koja zapravo, Albanija i Kosovo postaju jedna celina u smislu, svakom mogućem smislu. Imamo tu istu Ameriku i međunarodnu zajednicu koja, da se ne lažemo, jednostavno ima neverovatno dvostruke aršine. Dakle, kada pucate na dete sa badnjakom, kada nađu koje, sud ga pusti da se brani sa slobode i to je ono što negde podstiče i dalje širi mržnju. Je li ovo prostor koji iz vašeg ugla, koji se negde od uvek drži u toj tenziji i drži kao potencijalno bure baruta, jer je mnogo lakše i vladati dok imate svađe, ja znam i kroz ove emisije. Nažalost, uvek sam to apelovao, ali teško, jednostavno ne može. Krene balije, četnici i onda krenu najgore uvrede. I kad krenu dva, tri takve komentara, za dva sata bude 300 takvih komentara, koje baš su onako izlivi mržnje. I ja onda s te strane kažem, o Bože, ne daj, opet da se zarati, bilo bi krvi do kolena, bilo bi krvi do kukova, daj Bože da neće. A onda opet nađem neke primere koji su svetli, koji pozivaju na razum i kažem, pa moglo bi ovo i tekako da se smiri, moglo bi ovde i tekako. I pitam, jer želim, gaza mi onoliko koliko može, neću da kažem kao hrišćanin pravoslavcu, kao čoveku. Znači, mene lično gaza boli, boli me ona deca, ono je đavolja rabota. Za mene je ono đavolja rabota. Delite, blokiraju mreže, skidaju, uništavaju naloge, sve rade, delite, pričajte, jer negde smatram da je to obaveza. Ona deca stradaju, ono je genocid pred očima celog sveta. Naravno da me boli ono što je negde naša muka i da se zaključimo onom, tom nekom našom mukom. Verujete li da nećemo ponovo znate kako, ja sam jugonostalgičar, znači to je tema s kojom meni teško palo. Ja sam rođen ipak negde u periodu kada Jugoslavija bila u celosti, jel, kada smo živjeli i kada smo imali onaj jus standard. Sad smo van standarda, sad smo izvan svih standarda, nažalost. A da će Bog da se negde smirimo, umirimo, razumemo stvari da smo mi zapravo samo region, možda prvi, možda i poslednji, da će Bog da je poslednji region koji je u samom početku nečijeg đavoljeg uma i razuma počeo da strada. Mi smo jedni s drugima tu jako bliski. Jako smo bliski. I tu bliskost ne smemo pokvariti i skvariti ni po koju cenu nekakvih drugih, onih koji bi došli, odradili, nešto i zaradili, nas iselili. Ja sad u 2023. godini, kada slušam sve one analitičare, naprosto se pitam, a ko je to spreman da ratuje? Da li postoji taj lik koji je spreman da ratuje? Što bi uopšte ratovao? Imao sam jednu situaciju, a onda dođem do jednog drugog razmišljenja. Bože dragi, imao sam jednu situaciju da sam 1994. bio na braniku tadašnje Jugoslavije kao redovan vojnik 4 meseca na ratištu sa svojim Ljubišom, sa svojim Markom. Zajedno smo bili na braniku. I nikada nismo imali nikakav problem jedan s drugim. Niti on, što sam ja Mehmedalija, niti ja, što je on Ljubiša. Nikada, nikakav. Danas ću se pitati doista da li bi mogao neki Mehmedalija i neki Ljubiša da ostvari tu komunikaciju kao što je to bilo. Upravo neke 94. kada smo svi bili podučeni da se volimo međusobno, da živimo u Jugoslaviji, da to bude onaj dom za sve nas.
Nisam zagovornik nikakvih podjela, razdjela. Mrzim, reći ću da mrzim bilo kakvu podjelu unutar, bilo čega. Sve što se deli je nešto što mora da postoji. A ono što postoji mora i da opstoji Božijom voljom. A ako se pak deli, neka se deli na ravne časti. A danas ćete primetiti da se najčešće braća svađaju. Najčešće su u problemu dva brata. Rođena. Ne mora biti ili od strica. Zašto? Jer imaju šta da podele. Pa onog trenutka kada se Jugoslavija raspadala, čini mi se da je neko dao mig, dao do znanja, e, slušaj, ovdje ima nešto se podeli, ajmo da razdelimo. A zapravo smo mi jedno. Samo to ne vidimo. Ili nećemo da vidimo. Bogom smo dani da živimo jedni s drugima. I da će Bog da tako i nastavimo. Da budemo od onih koji će svoj život dati zarad onog ognjišta, ali u miru. Život dati. Kako ga davati? Ne kroz oružje, nego kroz dijalog. I da Bog nagradi svakog onog koji dijalogom završava sve sukobe i sve trenutke koji se mogu desiti ili koji se dešavaju. Dijalog je jako bitan jer Svevišnji nas je stvorio s čime? Sa jezikom. Obdario nas je komunikacijom, obdario nas je razumom. I ne mogu da razumem nekoga koji oduzima samom sebi razum. Ne mogu da razumem nekoga ko poteže za nečim što nije razumno, a da to nije dijalog, da to nije razgovor. Bez uvreda. Možemo pričati, možemo razgovarati, možemo se dogovarati, ali deliti i podeliti ne nikako. Jer nemamo što da, mi više nemamo što da delimo. Ono što smo razdelili, razdelili smo se na one i na ove. E, ajmo sada takvi da živimo zajedno. A šta je to zajedno? Pa za Svevišnjeg, u ime Svevišnjeg, za tog jednoga. I da nas Bog, dragi, pomogne u tome da nas sačuva u miru i u blagostanju, a svu onu braću našu, sve ljude sveta zapravo, koji su u patnji današnjoj, da Bog, dragi, oslobodite iste patnje, a onima koji to čine pod okriljem nečijem, a opet u koncu je to đavo, jel? Da osujeti. Osujeti onim svojim namerama koje su gnusne. Svaka zla namera je teška i Bog je karakteriše kao zlu nameru. Pa kaže, ako učiniš nešto dobro, dobrim ti se vrati. Ako nešto pomisliš da ćeš da učiniš, a ne stigneš da učiniš, Bog te nagrađuje i za to. Pa učini, ako ništa, pomisli na onoga koji je u problemu ili ti pomisli na to da mu možeš pomoći. Sam kraj. Verujete li da će 67. godina državnosti Izraela možda biti i posljednja? Pitam vas proročki. Ja bih rekao da je to posljednja godina, jer ko drugome jamu kopa, sam u nju upada. Time ćemo završiti. Hvala vam na razgovoru. Hvala Bogu dragom. Na odvojenom vremenu. Zahvalit ću se kolegama koje su iza kamere, kolegama u režiji koje su pomogli realizaciju ove emisije. Zahvalit se naravno vama koji nas pratite, podsjetiti da će večeras kasnije emisija biti na YouTube kanalu TV Studio B. I ponovo za kraj reći da je rat jedini, da kažem, izum čoveka koji poništava sva civilizacijska dobra. Ovog momenta dok ja govorim i dok se vraćam, udoban stan, sedam udoban auto, više od 30 zemalja je u ratu. I samo zato što se medijski to ne eksploatiše, ne živi se dobro ni u Somaliji, ni u mnogim zemljama. I sa jedne strane, dok imamo bahaćenje luksuzom i razmetanje, imamo one koji ne samo da umiru od gladi, nego umiru u trenu deca od ratnih stradanja. Ne mogu ja ništa da promenim, i ona ptičica tamo koja je išla i nosila u kljunu vodicu,
da gasi veliku zgradu koja je gorela, ne može da uradi ništa, ali on što te kaže da se zna na čijoj sam strani bila. I pokušajte da budete zaista negde mirniji i u komentarima. Ja nisam advokat nijedne vere, nisam advokat, evo sada kada govorim jasno da me duša boli za onom decom koju ubijaju u Gazi, oni kažu da sad si ti advokat muslimana. Ne. Ja samo hoću da kažem da svi mi moramo da budemo koliko god je moguće pravedni. Znači, onaj koji je ubio nevinog, ne zanima me što je Srbin i pravoslavac, nije to. To je ološ, to je otpad. Isto tako moramo da posmatramo svi, isto tako komšiluk, isto tako svaki narod. To je jedini način, jedini put. Sve drugo vodi u veće sukobe, a svaki sukob, kada kažete postoji mržnja, rešit će se ratom. Svaki rat će doneti još mnogo obezglavljenih, još mnogo majki koje kukaju, a ona mržnja koja postoji, bit će samo još veća. Zahvaljujem se još jednom svima vama. Čuvajte razum u ovom ludom vremenu, u ovom vremenu u kome, kažem, su naši gospodari često u ovim telefonima, u mrežama, ali tako je kako je. Zato i kažem, čuvajte razum do gledanja, a to je sreda od 20 sati. Ja vam želim dobro zdravlje, prijetan ostatak večeri, laku noć i doviđenja.